Čekaj, ti pitam što brate. Što se glupira? Što mi se čini? Samo ponođu mi zamene jebeni zavoj, brate. Što je 5 minuta posto. Daj, zavoj, ja ću mu zameniti. Daj. Daj, nemoj, ajde, nemoj se nervirati. Ajde, jebote, se nerviraš. Pa to ni samo možeš sebe sjebati. Ne, kad ti si još uveće s punom, ušto bi bilo dobro. Mrš jebem li usta, ne jebem. Da, evo, ti šutiraš, trebaš i nogu da sloniš. Koji ti je kudac? Skubio, evo, ti lepo priviće. Kako se nikad ne nervira. Ja kad sam nervira, preskuče. Smi mi se i vratio sam. Kao sam preskočio, druže, kao Sergej Bubka. Od... Thank you.
rakija, tri viskija, šest neki piva, i ono povraća, i će da povraća i kad si ti kucala. Ja bila si imao WC-u da povraća, i tom trenutku ovi kucaju, kao što su bili WC-u, bla, bla, i on sad se napio, udara tamo, ono njegovo standard. Niđe veze. Niđe veze. Gde, u sobi? Ne, idem kod njega sam. Zašto? Slobo, brate, alo, bre! Ajde, ajde još jednom radi, ajde uradi još nešto, ajde uradi, uradi još nešto. Udari još nešto. Znači, zapamti kad si pio, ti jasno? Niti sam... Zapamti kada si pio! Zapamti kada si popio alkohol! Alo! Niti sam pijan, niti sam debil! Nemo da me guraš! Ceo popodne i volim da mi za mene jebeni zavod! Nemo da me guraš! Zapamti dan kad si pio, si čuo? Stoko jedna pijana, bre! Ja sam alkoholičarka, ja! Pogledaj kako se ponašaš, bre! Pogledaj kako se... Ceo dalek volim da mi za mene zavod! Skinuo si zavod, si ti normalan! Luno! Luno! Si normalan! Dobro, i sad deneš! Se deneš na mene, bre! Skloni mi se, bre! Pije, ti ćeš mene da guraš! Alo? Ti ćeš mene da guraš, bre! Niti sam pijan! Koga što si uradio? Skinuo si zavoj! Niti sam! Si normalan! Da sad slušaš! Neću ti sad! Jel nećeš? Ajde! On nije agresivan! To je Zorana stolica! Kažete, Zorana je pala stolica? Ne znam ja, Sjeko, to je tvoj muž. Zadruga je sve, da? Nabio ste kure cijelo. Molim te, nemoj, pogledaj ruku da sjedeš. Ako to sjedeš, ovo to je kraj, da ti si normalan. Ne, dobro sam. Ne, samo se smiri. Šta? Šta? Znaš koliko se napio? Ma boli me dupe, alo! Jepsene, ja nisam debil, ja vidim kako sam ponaš. Napio se kao gulja, razumeš? Nema, Ida, jeste. Ceo dan ih molim jebeni. Ceo dan ima intuje su sebe. Mršu pičku bre materinu. Evo vam kurac bre jebeni vas usta sve da vas jebem. Smiri se. Košar jedni smrdljivi. Nije on prehlada jebeni vam mamu u pičku da vam jebeni. Nije on prehlada, znaš? Slobo smiri se, molim te. Nemoj da diraš to. Voli me kurac. Pa sutra ćeš se kajati. Voli me kurac. I to me zabole kurac. Šta zabole? Ostaneš i valit ceo život. I to me zabole kurac. Će oni meni da sude, ti presudim ja, majmun, ja nimi niko napad, su tiš mi sudiš ovdje zadružiti. Boli me, kurac, bre! Sad ću išao napad na ta vrata, bre, zaborav vaš kurac. Mi nađemo neku majicu da mu stavimo ovo tamo. Nema svobodu daviš. Nisu svesni, brate, ću ja sad išao na ta vrata i dode. A da moram kako daraš? Nisu svesni, ja ću išao na ta vrata i dode, znaš? Zaborav me, kurac, mi se zadrugu i za sve, znaš? Ajde, smiri se, malo se popio čuti, ajde. Aj, čuti, Miljane. Izvini, Milone. Ko sluša? Dobar, prošu. Produkciji. Svane. A tebe ne... E, ja sam ušla da pijem. Vodane. Ne, ne zanima mene, dođi vam. Slobodane! Aj, nemoj svi ga smarate sad. Dobro, ja stanem barem da popet kardirao. Slobodane! Dakle sad svi smarate. Slobodane! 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 Živ.
Nešto, brate. Ne mrzim da vrtim se najgore na hale dalje. Pošto je najgore. Što si mirzi možda da vrtim. Slobodane, Dobro, sklonila sam to. Sklonila sam to, aj smiri se, brate. Smiri se, odriši se. Cijel dan ih molim, vi šta dobro, su znam. Teba da razbi nešto me odvedu, šta? Smiri se, zbog njih. Pa nisi ja molim, da hoću da izađem. Molim me, gure ti ćemo dalje. Hoće im trebi ovo stanje. Ču ga čupam zubiru. Da, da smiri se. Dobro, zbog njih. U redu. Odriši se, oni ne pusti se. Da njih samo ne vidiš. Nikoga drugog, gledaj. Dobro, i? Mene to nervira, i šta onda? Ko te nervira? Dobro, i? Dobro. Da se taj posao, i šta? Znam, da on sam te rekao nervira, i šta sad? Dobro, ja te gonim za... Ja te gonim za tvojeg roditelja, ajde smiri se. Moj roditelj on je bio, ovo se nema mikrosima. Viš ti hladno za sad vremena? Ne mogu da obuče sad. Dobro, krni ga, bre. Voli te kurac. Dobro, zbog tebe ti govori. Voli te kurac. Ono je da uzmi kuće, u meni će na data to. Ja pega ovom da uzmi kuće na data to. Aj molim te, pomiri se, ti ću. Niko mi ne treba da kapiraš, niko. Aj samo, molim te. Hvala. Aj samo. Aj vamo je. Vamo je postera, vamo nam je konač. Stima. Nemoj ruku da doći. Nemoj ruku da doći. Nemoj ruku da doći. Nemoj ruku da doći. Nemoj ruku da diraš. Sutra ćeš sakajat, si znaš. Volim me ugovor, ja sam došla zbog tebe. A ne zato što sam teo da dođem, da sam zbog tebe. Ne moram ukud udaraš, molim. Sutra će ja se kajati. Ja mi je bilo stvarno najbolje doći. Ko je Fiona? Luna, nisu pravi. Vidim žore pravi, palo. Moraš prije opiti. Sutra će se biti u redu, znaš i sam. Otvore ta vrata, ne bi sad izletao kroz njih. Tako je, sutra će se biti... Otvore ta vrata, ne bi sad izletao kroz njih, bre, alo. Ženska su. Samo nema ruku ne diraš, kad te voli kao Boga. Roditelji te gledaju. Te vra? Ruku ne diraš. Ostalo ne voli kurac. Ti smatraš da sam ja pijan, da sam ja debil, da sam ja... Ma naravno da ne, brate! Ti smo bobil, pa šta? Nisam debil, brate. Smiri se, smiri. Cijelo popodne molim da dođe ovi pravi ruku, jer je to 5 minuta.